Danas mi Ben kontroliše kako igram Stumble Guys. Ukoliko ne prođem rundu, moram vrtiti spin. A vi opalite taj like, stisnite subscribe i uključite zvonce. Bene, ti meni danas kontrolišeš igricu. Da li si spreman? Yes. Bene, da li da ostanem sorry? Nemoj ti meni Da li da ostavim ovaj skin ili da promenim na neki drugi? No. Halo ti, nemoj da spavaš. Nego reci mi, da li da pređem ovu mapu? Da ili ne? Ne smej se, brzo govori! Yes. Okej, okay, ništa ljudi, moramo preći ovu mapu. Ako ne pređemo, vrtimo spinčugu. Aaaa, ja ovdje mi je baš kritično da budem. Može i nije. Ja obeću. Ne, ne, to. Dobro je, prošli smo ovu mapu. Nadam se si zadovoljan. Ne, i tebi. Bene, da li mogu da skačem na ovoj mapi? Zašto se smeš? Reci brzo, da li smijem da skočim ili ne? Pa reci, jau, bože! Vrtimo taman jedan spin. Ja sam inače otključala ove, samo nisam dobila special. Okej, okej, dobro, dobra mapa, dobra mapa. Bene, da li da pređem ovu mapu? No. Kako to misliš? Ne. Ne smij se, da li da je pređem? Yes. Moram da požurim. On mi jako zeza, jako me zeza. Ovo stvarno nije u redu. Verovatno hoće da potrošim sve na spinove, očigledno. Ajde, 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 mogu ja to, mogu ja to. Ajde, gujcu, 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 gujcu. Ja što sam se usporila. Beži! Ma nemoj ti meni jel ti jasno? Vidiš da se trudim da pređem. Ako ne pređem, moram da vrtim. Ako ne pređem, moram da vrtim. Uđi! To! Da se možda... Ne! Ne smij se! Moram da vrtim spin. Okej, okay, vrtimo spinček. Ja ne znam kako nisam malo pre pobedila, iskreno da vam kažem. Aj daj mi bar special, bar nešto da se desi lepo u ovom danu. I dobila sam mitik. Da li mogu, Bene, sad da promenim ovaj skin? Yes. Hvala ti. Ajde ga da pitamo što da stavim i od ovih mitik. Mitik skinove ćemo ga pitati. Da li da stavim ovaj skin, Bene? Šta se smeješ više? Da li da stavim ovaj skin? No. Ne sviđa mu se. Da li da stavim... A nema ko ne voli Mr. Beast-a. Da li da stavim Mr. Beast-a? No. Ne sviđa mu se izgleda Mr. Beast. Da li da stavim plavog ninđu? No. Ne! Da li da stavim... Ovi skin! Yes. Super. Da si bar nešto ovaj prihvatio. Bene, da li da prođem ovo? Brzo govori! Brzo! No. Ne! Pa šta da radim? Rekao je ne, ljudi, šta ja sada radim ovdje? Ovo stvarno nije u redu. Bene, da li mogu, molim te, da prođem ovu mapu? Yes. Sad si rekao da, sad. Kad su svi već stigli do pola, čoveče, sad moram da se mučim. Kako ti nije žao da me mučiš toliko? Ljudi, čekajte me, ne znate ko mi kontroliše igricu. Čekajte me. Od kad nisam igrala ovu mapu, ja ne znam. Ajde, stižem ja, stižem ja. Stižem ja. Jel' tako, Bene? Šta se bekeniš više? Joj, bože, poludeću od njega. Ne, ne da me udariš, ne da me udariš. Imam ja lopticu, ajde, ajde, lopticu, ajde, lopticu, ajde, loptice. To! Prošla sam, ne vrtim spin. Heti, na! Nisam prošla. Prošla. Halo, šta je ovo? Ja prošla, nisam, šta je ovo? Ajde, daj mi special skin i ovako nemam sreće u ovim mapicama. Daj mi bar nešto, nemam sreće ni u spinovima. Dobro, idemo dalje. Je li ti što čitaš novine? Mogu da pređem ovo, šta š? Šta š? Reci li mogu da pređem? No. Ne! Sad ćemo mi neka sestava. Ko čita novine? Samo da mi ne promijeli. Ja ne znam kako će opući. Juhu, jesi pročitao te svoje novine? Yes. Žao mi je, moraš da mi kažeš da li da prođem ili da ne prođem. Yes. Da prođem. Yes. Moram da prođem, moram da prođem, moram da prođem. Oni su jako brzi, ja sam jako spora. Trči guca, trči, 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 udaraj ih malo. Udaraj, udaraj, udaraj. Možda i stignemo onda pređem. Dobro je, uspeli smo. Nema spina za tebe. Malo smo parali, ali bože moj, nekad moraš. Ništa, ništa, ništa. Da li da prođem ovu mapu? Yes. Da, dobro, danas je nešto divan, mogu ti reći. Ništa bi bilo dobro da pobedim. Čovječuljak je ispao, ne, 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 nemoj, nemoj. Moram da vrtim spin jer sam pala. Zato što sam smotana, daj mi special, ma nemoj to da radiš. Zašto mi ovo radi ova igrica, čoveče? Ma, ova mapa nije loša, Bene, da li mogu da prođem ovu mapu? No. Ne. A da li mogu da skačem? Yes. Da, možda se predomisliš. Rekao da mogu da skačem, tako da, ja skačem. Ostalo je još 6, jao. 5. Bene, mogu, molim te, da prođem?
Molim te. Da, dobro je, dobro je ljudi. Možemo proći, ajde. Dobro je. Na kraju se predomislio ipak, vidite kako je on dobar, kako si ti zapravo divan. Da li mogu da pređemo u mapu, molim te? Yes. Da. Mislim da sam skontala caku da kad ga zamoliš te pusti da pređeš. Ju, nemoj sad da me udaraš, molim te, moram malo da požurim. Koristi se gotovo s ovim lopticama, ajde. U bože što su se izudarali. Jao, a baš mene mora da puk. Dobro, uspjeli smo. Ovdje znam da može da se uradi onaj special shot. A, shot, special shot. Čuli ovo? Opa, ajde, ja ne znam kore sam ovo lopticu, ali never mind, mi smo prošli dalje. Mogu li da pređemo u mapu i uzmem krunicu, molim te? Ako ne prođem, vrtit ću spin. Yes. Mogu da prođem, ajde. Daj, stani, samo da se ne udaraju ovi ovdje i ja sam dobra. Ja neću njih da diram, nemojte ni vi mene da dirate i svi smo cool. Gle što se, a ovaj sad će ovaj da se udara, ovaj crni. Dobro je, za sad sam dobra, jedan čovjek je ispao, ostalo je nas šestoro. I sad će on mene. Nemoj mene da diraš. Nemoj mene da diraš, pusti, moću da pobedim. Ja ovo moram pametno odigrati, a kako? Ne, ovo nije pametno! Aaaa! Daj mi molim te samo ovaj special skin, molim te. Ovo nema smisla. Bene, da li voliš zimu? Ne. A da li ja mogu da prođem ovu mapicu, molim te? Ne smij se, da li mogu ili ne, reci brzo. Yes. Ok, hvala ti. A ako ne prođem, morat ću da vrtim spin. Udari me kugla. Ne. Ja smoktana sam. Dobre, mislim da stižem da pređem zapravo. Jej, uspjeli smo. Mogu li nešto te pitam? Ostale su još dve mapice do kraja. Pa, da te ne bih smarala, da li ja mogu obe te mape da pređem? Šta? Da ili ne? Yes. Ok, hvala ti. Ako ne prođem obe mape, morat ću vrtiti dva spina. Tako da nadamo se da ću proći. Ovo, ja nemoj više, mrdim ove bubice. Dobro, ovdje je ok. Ja sad će ovo da krene. Dobre. Ok, uspjeli smo. Ostale je jedna mapa. Tako da nadam se pobedi. Tamo mi daje ovaj laser dash. Ja bih da igram ovaj obični block dash, iskreno. Da, rekao je da mogu da pređem, neću mu smetati. Čekajte. Doduše ima ovdje, kako ima dobar skin. Dobro je, dok god me ne udara, dobro je. Ako me udari, ja ću njega. Alejandro, brate moj, nemoj da si me pipnuo. Mora ovaj da ispadne, ovaj brat dobro igra. Doduše igraju i obojca dobro. Ja sam pobedila. Ja sam pobedila! Dobri! Pošto sam pobedila i uzela kronit, odlučila sam da pitam Vena da li da vrtim ovaj novi spin u Stumble Guysu. Šta ti kažeš, Vene? Da li da zavrtim? Yes. Da, imate sreće. Ben vas voli očigledno, tako da ostavite like za Bena i da li ćemo dobiti special skin, jako me zanima. Ajde, molim te, daj mi special, molim te. Ajde. Hoćemo special. Ne! Aj, kako mi je falilo malo prebukalo toliko. U šoku sam. Ajde. Al zašto? I kao što vidite nisam dobila ništa. To bi bilo to od ovog klipa. Nadam se da ste uživali. Ako jeste, lupite taj like. A mi se vidimo u drugom videu. Ćao!